Potraga za dvogodišnjom Dankom Milić završena je najcrnjim scenarijom. Posle 10 dana ubice su priznale monstruozan zločin. Uhapšeni su 50-godišnji muškarci S, J i D, D, koji su osumnjičeni da su autom udarili devojčicu, onesvešćenu je bacili na zadnje sedište automobila prepuno alata, a zatim njeno telo bacili na deponiju. Stravičnost ovog zločina je nemerljiva, a još je više zastrašujuća hladnokrvnost kojom su se ubice vodile. Njih je svega nekoliko minuta od zločina zaustavio uspaničen otac nesrećne devojčice koju je tražio i baš je njih pitao da li su je videli. Iako je dete bilo iza njih, verovatno još uvek i živo, oni su odgovorili negativno i odlučili su da dete dokrajče i bace ga na deponiju. To zlo u ljudskom obliku sutradan je nastavilo život najnormalnije, a jedan od njih se čak uključio u potragu za Dankom. U Sjajanju pravimo retrospektivu ovog zločina. Pitamo kako će policija pronaći telo devojčice? Da li je moguće da su menjali mesto gde su je zakopali? Da li je dete preminulo na licu mesta od udarca autom ili naknadno davljenjem i bacanjem na smetlište? I kako je moguće da čovek bude ovoliko monstruozan? Kakva je psiha takvih ljudi? Da li se neko ko je u stanju da učini ovako strašan zločin i može nazvati čovekom? O svemu ovome razgovarat ćemo večeras u Sjajanju. Moji gosti su Radiša Roskić, advokat i penzionisani načelnik u BIA. Dobrodošli. Dragana Ivanović, psiholog i psihoterapeut. Dobrodošli. I profesor Ilija Kajtez, sociolog i stručnjak za bezbednost. Dobrodošli. Da čujemo hronologiju događaja, danas je na konferenciji detalje izneo ministar policije Bratislav Gašić. To je sada prvi deo, a zatim ćemo analizirati sve okolnosti ovde u studiju. Izneću vam retrospektivu celog događaja. Majka Ivana Ilić je sa decom u kući u Banjskom polju iz Bora došla u 13:10. Deca su bila u dvorištu, igrala se i ona ih u tim trenucima fotografisala. Poslednju sliku dece muža je poslala u 13:22. Sin joj je tražio vodu, koja je bila u kolima par metara udaljenim i dok je uzela vodu, shvatila je da Danke nema. U 13:41 je pozvala muža, koji je došao u 13:55, a odmah potom u 13:45 policiju, koja je na licu mesta izašla u 13:59 i odmah krenula u potragu. A po prvi put, kao što znate, u ovom slučaju u 18:57 časova aktiviran je sistem za hitno obaveštavanje javnosti u slučaju nestanka maloletnog lica pronađime. Šta želim da vam kažem? Vremenske odrednice, mi smo od izlaska iz stana majke Ivane Ilić pratili forenzikom telefona njeno kretanje od Bora do Banjskog polja, pritom upoređujući sva moguća lica koje su tu istu trasu u istom vremenskom periodu zajedno sa njome prolazili. Proveravali i kada je nastala fotografija i tačnost trenutka kada je nastala fotografija, zato što su nam to bili bitni činioci za dobijanje informacija koliko je vremenski dete bilo van vidokruga majke. Gospodine Roskiću, posle današnjih saznanja koje su nas stvarno sve pogodile i mnogo je žalosno što večeras moramo da razgovaramo o ovoj temi, iskoristit ću i priliku da porodici izjavim saučešće. Da li je sada čitava slika tog kobnog 26. marta jasnija i kako izgleda kada automobil koji se kreće 20 km na sat udari malo dete? Znate, kao čoveku i kao građaninu mi je veoma teško, ogorčen sam i besan, jer sam nakon one tragedije u Ribnikaru, evo i danas svedok jednog zaista tužnog događaja. Čovek može poginuti na najrazličitije načine. Sićušno telo, sada pokojne Danke, a i ja se pridružujem izrazima saučešća njenoj porodici i svima koji su ožalošćeni. Dakle, njeno sićušno telo od udarca, bez obzira na brzinu,
može zadobiti teške telesne povrede opasne po život. I tu nema nikakve dileme. Kao što iz običnog životnog iskustva znamo, nezgodan udarac u glavu, nezgodan udarac u bilo koji drugi deo tela koji je od vitalne važnosti može za posledicu imati smrtni ishod. Današnji dan, uz svu ovu tragediju, svakako moramo zapamtiti kao jednu veliku pobedu teorije i prakse u delovanju naših policijskih organa, koji su u velikom broju, veoma posvećeno, izuzetno motivisano, proveli 10 dana u jednom mukotrpnom radu. To se ne odnosi samo na uniformisane policijske službenike, to se odnosi možda i u prvom redu na operativne radnike Uprave kriminalističke policije, na sve druge specijalnosti koje su učestvovale u ovoj potrazi i istrazi. Pokazalo se, dakle, da samo uporni pobeđuju, mada ova pobeda ima zapravo karakteristike tragedije. Uskoro će nam se uključiti i novinarka Slađana Nedeljković sa najnovijim informacijama. Oni su trenutno na putu i prate žandarmeriju koja se uputila na novo mesto. Vrlo brzo ćemo čuti šta se dešava na samom terenu. Gospođo Ivanović, šta se odvija u čoveku u psihološkom smislu kada odluči da ako se desi taj nesrećni slučaj, a očigledno je bio prvi taj nesrećni slučaj, udarac devojčice koja je izašla na put, što se desi kod čoveka kada odluči da ne zastane, da ne pomogne detetu, da ne prizna zločin i učini sve, već pribegne onoj najnižoj ljudskoj, odnosno neljudskoj, neljudskom delu, da sve to zataška, skrije i misli samo na sebe kako da se spase. Kakvi su to ljudi? Pa mi tu već govorimo o određenoj, da kažem, strukturi ličnosti koja naginje ka psihopatskoj. I oni su to pokazali u ovoj situaciji koja se dogodila i jednostavno takve osobe ni ne pokazuju empatiju i zato samo gledaju i sebe. I ono što je još najgore, ova informacija sad, pretpostavljam da je proverena, da se jedan od njih uključio i dok su tražili malu devojčicu, govori o njima koliko tu nema empatije, ali isto tako da su oni negde bili, znači, da kažem, naknadno, sad ne znam u kakvom su stanju bili kada se to dogodilo, razmišljali šta će i kako će dalje da rade. Ali u prvom trenutku, koliko je potrebno sekundi da čovek, taj prvi impuls bude nećemo spasti dete, nećemo ni proveriti da li je živo, stavit ćemo ga bilo kako u auto i idemo da spasavamo sebe. Koliko se brzo to odvije u čoveku da donese tu odluku? A naročito imajte u vidu da je tu bilo i dve osobe. U tom prvom trenutku, znači, to je njihova odluka bila donesena verovatno u tom smislu da na neki način oni to zakriju, pokriju. To je, pretpostavljam, nije bilo sa namerom da će da je udare kolima, ali u tom trenutku nije im palo na pamet da devojčici pomognu ili šta god da prijave što bi neko drugi uradio. I to vam već govori u startu o njima, o njihovoj strukturi ličnosti i sam taj postupak. Jer oni su to, znači to je automatski odlučeno u njihovom, da kažem, mozgu, u negde autonomnom nervnom sistemu, kako će da tu situaciju reše, ali da reše u korist svoju, nažalost, moram da kažem. Profesore Kajteze, kada su došle sada i obelodaljene sve ove informacije, jel se isključuje sada svaka mogućnost za onom misterijom i mistifikacijom čitavog slučaja koja je prethodnih dana trajala? I jesu li se vama i kao sociologu i kao stručnjaku za bezbednost poslagale sve kockice ovog zločina koji je od 10 dana čekamo rasplet, nažalost, ovako je strašno? Očigledno jesu. Dakle, u početku je, naravno, kada ima mnogo nepoznanica, onda ljudi na različite načine pokušavaju da daju odgonetku i onda tu ima mnogo i pretpostavki i mnogo hipoteza. I rekao bih, to je ljudski, da onda ljudi pomisle i kakva je uloga majke, da pomisle eventualno
to okruženje, pa onda kreću ta relativno mistika da nije dolazila pa da je došla sama, pa onda da li su vrata bila zatvorena ili otvorena, pa koliko dete može da ode, pošto je bilo jako malo tek prohodalo. Dakle, tu se ređaju se prirodne i normalne pretpostavke, blizina granice jedne, druge, da se može preći granica ne samo na graničnom prelazu, nego i na raznim, da kažemo, tim alternativnim prelazima. Mi, nažalost, živimo u svetu gde se zlo zacarilo i koja god je ova pretpostavka bila u igri, mi smo, nažalost, i u našoj zemlji i u zemljama okruženja i u svetu imali potvrdu. Dakle, da je moguće da, po znacima navoda, tipuju i najbliži, pa čak i roditelji, ako su imali neke probleme finansijske, pitanje kakvi su odnosi između roditelja, između tih roditelji i najbližih. Dakle, tu se sada roji mnogo toga. Nažalost, u istoriji ljudskog zločinjenja mi imamo sijaset tih, da kažemo, slučajeva koju svaku od ovih teorija, hipoteza i pretpostavki je moglo na neki način da ili opovrgne ili da potvrdi. Međutim, ovo što je rekao gospodin Rosić, ako je išta dobro, znači tragedija je, užas je, dete od dve godine, to je dakle ne može biti veći užas i veća tragedija. Ono što je dobro, država je pokazala maksimalnu ozbiljnost, sposobnost, funkcionalnost, predanost. Dakle, mi imamo 10 dana i 10 noći, ljudi su apsolutno bez prekida bili posvećeni da pronađu neki relevantan trag. Ono što je također važno jeste da naše službe raspolažu sa velikim iskustvom. Dakle, tu imamo ljude koji su vrlo iskusni, operativce. Tu je bio uključen od samog vrha države. Bio je ministar koji je lično odlazio tamo. To pokazuje. Znači, ovde je država morala da pokaže svu ozbiljnost kada se suoči sa nekim izazovom, a ovo je zaista jedan jako veliki izazov. Drugo, prvi put je testiran ovaj sistem Pronađi me i sad neki ljudi, ja nisam pristalica takvog pristupa, odmah govore kako je to krenulo sa 6 sati zakašnjenja. Pa znate kako, da bi nešto počelo da funkcioniše, da bi nešto zaživelo, moramo mu dati malo vremena. Nećemo donesti nikakve kategoričke sudove odmah i na prvu loptu. Recimo, dolazeći u ovu emisiju, nekad su ljudi pušili u autobusu. Pa je trebao proces. Znači, u društvenim fenomenima potreban je neki proces. Znači, treba nam malo vreme da ovaj sistem Pronađi me počne da bolje funkcioniše. Ali, nažalost, čak i da je istog trenutka krenuo da javlja, nažalost bi rezultat bio isti. Ali govorimo sada o nekim, da kažemo, sociološkim i društvenim fenomenima gde možemo, pored ove tragedije koja je neosporna i cela Srbija je zagledana i cela Srbija pati i cela Srbija je u žalosti, ne samo Srbija nego i region i širi region, ali da kažemo da u toj tragediji koju ne možemo vratiti postoje momenti koji su bili dobri. Da, sada ćemo slikom otići do deponije gde se traži telo Danke. Tamo je Slađana Nedeljković. Slađana, možeš li da nam daš najnovije informacije sa terena? Silvija, nakon što je žandarmerija završila pretragu terena u ataru sela Luka, nedaleko od kolibe osumnjičenog, i nakon što je pretražila teren i šumu blizu te kolibe, mi smo se uputili za njima, ali smo shvatili da ekipe žandarmerije idu u smeru ka Zaječaru. Mi se trenutno ponovo nalazimo ovde na deponiji, tačnije na putu koji vodi ka Paraćinu, a dakle deponija ga od starog banjskog puta razdvaja. Kao što gledalci mogu primetiti, tu je dakle kamion koji služi za utovar tereta. Tu je još jedno policijsko vozilo
vozilo koje usmerava saobraćaj i ovo je jedini, da kažem, bliži put kuda smo mogli da priđemo deponiji, s obzirom da je na Starom Banjskom putu sve blokirano, da je Uprava kriminalističke policije i dalje na terenu zajedno sa forenzikom pretražuje ovaj teren i oni su, kako bi se što pre, dakle, utvrdilo da li je telo devojčice na ovoj deponiji, odlučili da naprave jedan pomoćni put koji bi deponiju povezao sa ovim putom koji gledaoci mogu videti u kadru, a to je put za Paraćin, kroz koji nesmetano cirkulišu vozila. Ono što smo mogli da zaključimo tokom današnjeg dana i sama izjava austrijske policije da devojčica na snimku nije dvogodišnja Danka Ilić i nakon izjave predsjednika da su osumnjičene dve muške osobe starosti 50 godina. Dakle, odmah smo svi izašli na teren i rešili da pratimo ekipe žandarmerije i policije i kako smo nezvanično saznali, osumnjičeni su žandarmeriju doveli upravo na ovo lice mesta koje vidite i sada. Dakle, vidimo jedan bager koji utovara sav teret sa deponije. Znači, tu je između ostalog i drveće i zemlja i sve ono što bi ometalo, da kažem, dalju istragu i neumorno rade, iako je pala noć. Dakle, oni su celog dana ovde na deponiji, jer kako se sumnja prema rečima osumnjičenih muškaraca, nakon što su pregazili devojčicu svojim službenim automobilom, oni su je smestili u gepek svog vozila i dovezli i tela se oslobodili upravo ovde, kako su oni rekli. Međutim, policija ništa ne prepušta slučaju i dalje radi na pretrazi terena. Ja evo da razjasnim zašto smo bili u ataru sela Luka. Pa u ataru sela Luka je, kako se sumnja, i kuća jednog od osumnjičenih, ali i njegova koliba. Pripadnici žandarmerije neumorno rade, inspektori Uprave kriminalističke policije takođe. Kada sam u toku dana bila ovde na deponiji, imala sam priliku da vidim i, dakle, veliki broj policijskih službenika koji nam je skrenuo pažnju da se ne približavamo ovde na deponiji, jer može biti veoma opasno s obzirom da radne mašine, bager, zatim utovarivač i druge rade neumorno kako bi se utvrdilo da li je zaista telo dvogodišnje devojčice ovde. Naravno, naše ekipe na terenu prate i rad policije. Kada smo se uključivali ispred ministarstva, odnosno ispred policijske uprave u Boru, imali smo prilike da vidimo i sanitet kojim je devojčicin deda odvežen neposredno nakon što su i njeni roditelji u prepodnevnim časovima bili ponovo u policijskoj upravi Bor. Negde i razumljivo, ova vest je potresla i sve nas, a možemo samo da zamislimo kako je porodici tragično nastradale devojčice. Niko nije očekivao ovakav epilog. Mi smo razgovarali i sa građanima Bora koji su nam rekli da se ovako nešto nikada nije dogodilo ovde i da zapravo ova sredina, pogotovo Banjsko polje, važi za jednu mirnu sredinu gde se deca nesmetano igraju na ulici i okolnim pašnjacima, gde je priroda prelepa, što su i gledaoci mogli da vide kroz naše uključenja. Takođe, ono što je značajno jeste da se sve odigralo u ulici Vojvode Radomira Putnika, gde je prema rečima devojčicine majke tog kobnog dana ona dovela svoju ćerku i trogodišnjeg sina kako bi svoje slobodno vreme proveli tu. Nažalost, ovim putem želimo da izjavimo saučešće porodici i nadamo se da ćemo uskoro i otkriti gde je beživotno telo dvogodišnje devojčice. Silvija. Slađana, hvala ti puno na ovom izveštaju. Tokom emisije ćemo se čuti još jednom. Gospodine Roskiću, sada je najveći izazov pronaći to telo. Na osnovu svih zaključaka, a to je da je 10 dana deponija funkcionisala, bacali su smeće iz javnog komunalnog preduzeća, da li je moguće da se to uradi brzo, da se pojavi telo deteta?
koliko sam ja razumeo, u pitanju je divlja deponija. Dakle, gradsko i prigradsko smeće nije bacivano na toj lokaciji. Da, nisam taj deo, ja sama shvatim. Što ništa ne menja na stvari. Dakle, tu se smeće zaista nalazi i ono se i donosi. I ono se gomilalo, verovatno, za ovih 10 dana. Ali uveren sam da će nakon svega ovoga policijski službenici operativnim radom i svim ovim potražnim aktivnostima telo deteta naći. U bilo kom obliku i u bilo koje vreme za dan, dva, tri, kad god to bude bilo. Znate, postoji metodologija. Osumnjičeni očigledno saopštavaju da su detetovo telo odbacili, položili na tu divlju deponiju. Očigledno je takođe upravo ovo što smo i vi i ja rekli. Dakle, smeće stalno pristiže. Potrebno je sve to raskopati. Potrebno je sve to raščistiti kako bi svi bili čvrsto uvereni da tela tu nema. Postoji metodologija da se i od osumnjičenih dođe do eventualnih podataka. Bilo je informacija o tome da je jedan od osumnjičenih, verovatno koristeći činjenicu da je bio uključen u potragu za nestalom devojčicom, znajući pritom šta se dogodilo, da je zapravo obilazio i tu deponiju iz ko zna kojeg razloga. Siguran sam da će to operativci, pre svega uprave kriminalističke policije, to otkriti. Siguran sam da je ovo, između ostalog, rezultat jednog policijskog talenta u smislu jednog nadprosečnog policijskog instinkta i jedne nadprosečne policijske intuicije. Bez toga ovakvi poslovi ne završavaju uspehom. Međutim, da li treba i da li se sme verovati osumnjičenim ljudima da su ubice kada su rekli mesto gde su ostavili devojčicu, a to je ta deponija, s obzirom na to da se radi o osobama koji očigledno imaju nikakve moralne osjećaju u sebi, nikakvu dobrotu, nikakvu ljudskost, a da li imaju uopšte sposobnost da ispričaju istinu, pa čak i u ovoj sada situaciji? Pa zato što neko ko je tako uradio, naravno da ne može da mu se veruje. Ja pretpostavljam da prilikom ispitivanja to stvarno rade stručni ljudi koji će to utvrditi. Postoje metode kako se vodi istraga i intervjui sa takvim osobama i kako će se doći do informacija. Svakako bih naglasila da oni već samim tim šta su radili govori o njima i kakva je struktura ljudi i o kome se radi, ali naglasila bih da prvo moment kad je objavljeno da je devojčica nestala do današnjeg dana, koliko je to delovalo ovako, da kažem, na ljude uopšte, na širu javnost, pogotovo evo i danas vest koja je objavljena, koja se negde, da kažem, eto, slučajno ili da li nije, poklopila i sa datumima. Juče je bilo 11 meseci od tragedije u Ribnikaru, danas od tragedije je u Malom Orašju i u Duboni. I hoću da naglasim taj deo, kako ljudi u stvari, mi za ovih godinu dana koliko prolazimo od te dve strašne tragedije i sada ova koja se dogodila, koliko to na sve nas utiče. Na direktno pogođene, indirektno, ali i na celu naciju, na sve ljude, pa čak da kažem i na region. Ja bih ukazala na taj deo i na taj jednostavno obratila pažnju koliko je ovih dana bilo različitih, moram da kažem, dezinformacija. Ljudi su skloni teorijama zavera, ali svako ima različitu strukturu, psihološku strukturu ličnosti i drugačije deluje na svakoga. I to je bitno u ovakvim situacijama da se obrati pažnja kako će se izveštavati, koje će se informacije iznositi u medijima, a pogotovo na ovo što se dogodilo, da kažem, kod nas pre 11 meseci i što se mi malte ne za manje od mesec dana približavamo godinu dana od dve velike tragedije.
Da. Bile su informacije da sad govorimo ponovo o nalasku i traženju tela. Bile su informacije da su prvo zakopali na deponiji, toj divljoj deponiji, a zatim još jedna je bila vest da je jedan od osumnjičenih otišao ponovo na tu deponiju i premeštao telo. E sad se ponovo vraćamo na ono pitanje koliko im treba verovati, koji su tu tragovi na koje policija najviše može da se osloni. Ne samo njihove reči, evo bile su danas i informacije da su imali zakasnele reakcije na poligrafskom ispitivanju. Da li taj poligraf isto može da pomogne oko samog pronalaska? Sve može da pomogne zato što je u pitanju nauka. U pitanju je nauka, dakle, oni iskusni inspektori koji vode razgovore sa ovom dvojicom, oni apsolutno ne veruju nikom ništa samo na reč. Dakle, tu se ukrštaju njihove izjave. Proverava se to odmah na licu mesta. Ako neko nešto tvrdi, odmah se javlja, pa onda odlazi druga ekipa pa to proverava, pa onda vraća ponovo na, ajde kažemo, novo ispitivanje. Dakle, radi se o tome da su to sada tehnike, to je cijela nauka. Mi imamo Kriminalističko-policijsku akademiju, mi imamo bio, mi imamo vojne službe, imamo, dakle, fakultete bezbednosti. Dakle, to je vojne akademije. Sve je to na neki način, dakle, jedna nauka. Nažalost, otkad je čoveka i sveta i veka, čovek se borio protiv drugog. Čovek je radio ne samo velike i plemenite dela, nego, nažalost, i vršio nasilje i kriminal. I kako se ta druga strana kriminalna razvijela, tako se razvija ova državna protivkriminalna strana i to se usavršava. Dakle, mi imamo tu velika iskustva, njima niko naravno ne veruje na reč. Oni će jako dobro, dakle oni iskusni inspektori, doći do toga, proveravaće se i na neki način će se lagano otklanjati deo po deo. Dakle, ako on sad tvrdi da je to bio tamo, pa da je išao po to telo, pa onda se proveri gde je išao, a onda će u to vreme da provere njegovu baznu stanicu, da li to prati njegov mobilni. Dakle, ima tu način koga je kontaktirao. Da li je moguće da su stvarno u trenutku kada je tamo više stotina policajaca pregledaju sve, to je trebalo da se desi drugog dana, kako su sada informacije, da su premeštali telo sa deponije na neko drugo mesto? Je li uopšte moguće to izvesti jer su praktično danonoćno bile ekipe? Da vam kažem, moguće zato što je policija krenula sistematično da proverava, ali je krenula po modelu nekih prstenova. Prvo su krenuli od kuće. Dakle, oni su polako širili te prstenove. A možda je to bilo na nekom trećem, petom kilometru, tako da policija nije stigla. Logika je bila vrlo jednostavna. Malo dete, šiblje, loš teren, samo po sebi ono ne može da pređe više od 150-200 metara. I onda su oni se maksimalno skoncentrisali. E onda kada je policija došla do informacija, odjednom nama je bilo čudno sa strane, otkud sad bageri, otkud to sad neko prekopavanje. Oni koji možda nisu skloni da poveruju u sposobnost naše policije i efikasnost naše države, oni su rekli, vidi šta ovi sad rade, tu nešto prekopavaju, demonstriraju i tako dalje. Međutim, dakle, ovde vi imate ceo organizovani sistem. Dakle, država je najmoćnija, nema te organizovane kriminalne sile, nema kriminalne organizacije, niti pojedinca koji, koliko god bio genijalan, koji može se suprotstaviti moći, snazi države ako državu vode pravi ljudi. Dakle, radi se o tome da oni nailaze drugo. Ja sam vojno lice, nisam iz te strukture policijske, ali dovoljno dobro razumem da policija ima svoje ljude u svim sektorima. Prema tome, neko nekom kaže, neko se poveri, nekom je nešto sumnjivo da je neko kretao se, neko vidi automobil. Znači, postoji mnoge te takozvane kockice koje se slože uz razgovor. Tako da i ja, ovo što kaže kolega, apsolutno ne sumnjam da će telo biti pronađeno. Sad je pitanje da li je dan, dva ili tri.
Nažalost, bit će pronađeno telo, a ne živo dete. Ali ima jedan moment o kome bi trebali razgovarati, a to je, sociološki gledano, mi živimo u eri gde se apsolutno forsira zlo i privlačno zla. Dakle, vi imate u medijima, u filmovima, u postupcima takozvanih državnih elita, vi imate prosto neku vrstu obožavanja zla. Tradicionalne vrednosti, uzmimo samo ovo, da su ova dva čoveka bili verujući, da su imali strah od Boga, strah od strašnog suda, oni bi se zaustavili i rekli bi ovo nije po modelima vere. Znači, neku vrstu strahopoštovanja. Međutim, savremeno, globalno doba želi sve vrednosti da potere i potire, da samo ono što se zove potrošački mentalitet i potrošačka civilizacija se forsira i da osnovni kriterijum svega ostane ovaj nesavršeni čovek, ova dvojica ljudi koji imaju 50 godina, jedan od njih ima unuče od 2 godine i ponaša se, da ne uvredimo zveri, kao divlja zver. Znači, u njemu nema Boga, u njemu nema morala, u njemu nema vere, u njemu je čisto nepatvoreno zlo. Jer ovako postupiti prema nevinom detetu od 2 godine, pritom je on deda, to može samo čisto zlo i onaj koga je preuzeo nečastivi ili alkohol, što je u stvari isto. Što je izgleda i ovde bio slučaj prema dostupnim informacijama. Više detalja ćemo čuti, a naravno posle se vraćamo analizi i razgovoru od ministra Bratislava Gašića sa današnje konferencije. Dakle, drugi deo hronologije događaja. Od 13.45 do 15.52 Danka izašla iz dvorišta i kretala se asfaltom, što potvrđuju dva očevica. Majka je oko 13.50, tražeći dete, videla beli auto i muško lice koje stoje pored njega, za koje se kasnije tokom istrage ispostavila da je reč o vozilu Fiat Panda, u kome su bili osumnjičeni S, J i D, D. Prema iskazu jednog od osumnjičenih, oni su bili na radnom zadatku u naselju Bansko polje, gde su trebali da provere šahtu u Ozrenskoj ulici, gde su stigli u 13.20, Kretanje vozila je zabeleženo na kameri ulici Radomira Putnika i uspostavljeno je da se sporednom ulicom kretalo u 13.35, a kasnije je zabeleženo da se kod kapije kuće zaustavilo u 13.50, što se poklapa sa vremenom nestanka male Danke. Vozilo u kome su bili S, J i D, D je ispred kapije bilo 2,5 minuta i prema izjavi osumnjičenih tu su stali zbog potreba za toaletom. Da bi potom, kada su krenuli, devojčicu udarili na nekih 30 do 40 metara od mesta zaustavljanja, automobilom je upravljao osumnjičeni DD, dok je SJ, koji je bio suvozač, izašao iz auta, otvorio vrata i telo devojčice, koja je bila bez svesti, prebacio zadnji deo vozila preko alata. Tokom vožnje dogovorili su se da telo deteta negde bace, a usput ih je u 13.57 časova zaustavio otac devojčice, koji je bio u automobilu i pitao ih je da li su videli devojčicu, na što su odgovorili negativno. Po izlasku iz Banjskog polja u 14 časova zaputili su se starobanjskim putem i prilikom dolaska na deponiju, na kojoj su se zadržali minut i 49 sekundi, S je uzeo dete i bacio ga na bedem na kojem je bila gomila smeća, dok je DD za to vreme bio pored auta pazeći da neko ne naiđe. Nakon toga su se vratili u firmu, ostavili vozilo. O monstruoznosti i hladnokrvnosti ubica devojčice svedoči i činjenica da je SJ po pozivu direktora istog dana otišao u Banjsko polje da traži devojčicu, svestan da ju je hladnokrvno usmrtio. Sve ove vremenske odrednice koje sam pročitao, mi smo tog dana sa privatnih kuća skinuli 10 lokacija kamere. Jednu smo čak čekali jer je vlasnik u Americi da dođemo do ključa i kuće pazitelja da bi mogli sa nje, koja nam je
na kraju i najviše pomogla da dođemo i vidimo kretanje. Sva njihovo kretanje, pošto se radi o službenom vozilu vodovoda Bor, ima GPS i zabeleženo je svo njihovo kretanje. Tog dana na teritoriju Banjskog polja je ušlo u vremenskom intervalu koji je nama bio interesantan, ušlo je 17 vozila. Od tih 17 vozila samo su dva izašla van teritorije Banjskog polja. Do dolaska policije, postavljanja punktova i zaprečavanja svih tih putnih pravaca ka Banjskom polju. Zašto je to bitno? Bitno je zato što, gledajući kretanje njihovo, vrlo nam je bilo simptomatično da 150 metara od mesta gde su se zaustavili, u dvorištu porodice Ilić, to je dvorište gde je bila Ivana Ilić sa svojom decom, tih 150 metara prešli su za 5,5 minuta. Kao što imamo i kada su stali na deponiju, jasno zabeleženo su se tu zadržali minuti 41 sekundu. Za tih 5,5 minuta se desila stravična nesreća. Da li je neobičan izostanak nekog traga, traga kočenja, traga krvi na mestu gde su udarili dete? Znate, ti takozvani primarni tragovi kod bilo kakvog saobraćajnog incidenta mogu, a ne moraju biti prisutni. Mnogi se pitaju kako nema tragova, eventualno kočenja i tako dalje. Kod automobila savremene, moderne proizvodnje koji imaju te ABS sisteme, nek mi ne zamere saobraćajno, tehnički stručnjaci i veštaci, nema blokade u kretanju točkova, a samo blokada daje trag. Najprostije ovaj objekt. Ali i 20 km na sat, ipak i u tom slučaju smanjuje se mogućnost da ima tragova kočenja, jer je mala brzina. Tako je, brzina je mala, ali ta mala brzina se ne sme dovesti uzročno-posledičnu vezu sa smrtnim ishodom. I te male brzine mogu biti pogubne. Statistika pokazuje da se veoma teške telesne povrede događaju kod pešaka koji su udareni od strane bicikliste, prilikom vožnje bicikla. Dakle, sve je to, kako bih vam rekao, splet nekih životnih, a ponekad tragičnih okolnosti po životu. Da. A splet tih, gospođo Ivanović, životnih i tragičnih okolnosti je neverovatan i u slučaju da otac, dok panično, uplašeno, unezvereno traži svoje dete, naleti baš na njih, zaustavi ih i pita ih da li su videli. Njihov odgovor je bio ne. I ja mislim da ovde i svako ko ovo je danas čuo i mi ovde u studiju, pa ne možemo da poverujemo da je neko u stanju da hladnokrvno kaže ne. I kada biste sada kao stručnjak, psiholog, psihoterapeut izanalizirali ta tri lica, pa i oca koji to pita i vidi na njima reakcije, kakve li su, jesu oni stvarno mogli tek tako hladnokrvno da kažu ne i da samo prođu? Mogli su. Znači, čim su oni spremni na taj postupak da su odmah sklonili telo, da nisu hteli da ukažu pomoć, da prijave, da jednostavno od nekoga tu, da se nekome obrate, da sakriju odmah telo i da naiđe otac i da kažu. Znači, oni su to, bili su spremni na sve, apsolutno na sve, to govori o njima, o takvoj strukturi ličnosti. Kao što sam i rekla na početku, znači, to je ta psihopatska struktura i oni su u tom momentu to i uradili. Je li to alkohol doprineo da se ta psihopatska struktura još više istakne ili čak i da nije bilo alkohola? Ne, i da nije bilo alkohola. Znači, postoje dve crte koje su karakteristične za ovu strukturu ličnosti i to su antisocijalno ponašanje i agresivni narcizam. Ja naravno sada ne mogu da pričam nešto počinioce niti znam, niti verovatno će biti i veštačenje psihijatrijsko i vidjet će se i testiranje psihološko, ali ovo vam ukazuje na određen, znači iz nekih opštih ovako informacija o kome se radi. Znači oni da su imali empatije i ljudskosti, oni bi detetu pomogli ako je dete bilo živo u tom momentu. Znači da apsolutno nas to ne u ovakvim slučajima ne iznenađuje. Znači imaju te određene crte, ali svaki počinioc krivičnog dela ima određenu i strukturu ličnosti, ali ovo su dve koje karakterišu tu, da kažem, psihopatsku strukturu ličnosti. Alkohol samo može da doprinese, ali on nije alkohol uzrok, da kažem,
tome kako su se oni poneli u ovom momentu, već njihova ličnost, njihova struktura ličnosti. 1 minut i 49 sekundi je bilo potrebno da oni obave to na deponiji, da tamo polože telo deteta, kako su rekli. Kako procenjujete, stvarno je manje od 2 minuta bilo potrebno da se zadrže, da obave to tako brzo i da nestanu bez traga i glasa? Neko čak i dovodi u mogućnost da je postao još neko od saučesnika, ili isključujete tu opciju? To nije pomenjala danas. Nije postao niko, nego to upravo ovo što kaže koleginica pokazuje njihovu neljudsku strukturu. Oni su, ružno je reći, to dete bacili kao mače. Dakle, jednostavno, toliko malo, bez ikakvog poštovanja, bez ikakvog respekta, bez ikakvog osjećaja, bez emocije. Pazite, ja mislim da ogroman broj ljudi da baca neku ubijenu mačku ili nekog ubijenog psa, mnogo bi više dao poštovanja, pijeteta, sklonio, možda pokrio granjem ili nešto na neki način zaštitio. Dakle, oni su verovatno to, dakle, bukvalno bacili dete, to je mnogo tužno i teško govoriti, kao neko prebijeno mače, možda su eventualno maske radi navukli nešto da se baš ne vidi to telo, ali imam u vidu ovo što je rekao kolega, da je to neka divlja deponija. Dakle, mi imamo reč o monstrumima gde ljudski neki, da kažemo, normalan mozak to ne može da pojmi. Oni, moguće recimo da je dete iznenada istrčalo, moguće, pa dobro, to je nesreća, pa se zaustavi. Mislim, oni pitanje koliko su krivi ako idu 20 km. Pa onda ako je dete, što je očigledno bio slučaj, bilo živo, prvi je korak, dakle, da se odmah alarmira, da se ide, da se pokuša na neki način spasiti to dete. Dakle, oni preko svega toga prelaze, bacaju to dete tamo gde je alat, ocu govore da ništa od tog nije bilo. Usput to dete bacaju kao neku crknutu, prebijenu mačku. Minut 41 sekund. Dakle, to prosto, osim ako su eventualno bacili neko granje, oni su to bacili. Znači, pokazuje da mi, nažalost, živimo sa nekim monstrumima. Ono što je otežavajuće, to su ljudi koji imaju 50 godina. 50 godina čovek je u najboljoj godinama, u najboljoj zrelosti, iskusan. Dakle, ne može tu da se radi o nikakvom, nekom mladom čoveku, nekom bahatom čoveku, pijanom. Dakle, to su, jedan od njih je deda. Dakle, neverovatna struktura ličnosti. A zato bih baš gospođu Ivanović pitala za tumačenje ove situacije. Dakle, dvojica 50-godišnjaka, desi se taj nesrećan slučaj udarca kolima deteta. I kako se oni tako dogovore? Jedan je vozio i jedan je u toj situaciji, dok ne postane ovaj drugi saučesnik, samo praktično on kriv. Kako se desi da i ovaj drugi koji je bio u kolima pristane na to da postane saučesnik, da uđe u ovako jedno veliko krivično delo pokrivanja zločina i učestvovanje dalje u zločinu? Šta mislite, koliko je trajao taj razgovor između njih da ovaj drugi postane? Kako, odnosno, taj vozač ubedio svog kolegu koji je sedeo tu pored? U tom trenutku taj kolega pored nije bio kriv, ako dobro shvatam situaciju. Sve dok se posle nije desio izlazak iz automobila i sva ta tragedija naknadno. To će pokazati istraga. Sad može da se desi više. Znači, može da se dogodi da je došlo do neke ucene
da kažem. Tako brzo, za nekoliko naravno, par razgovora. Naravno, zato što je čovjek vidio da je udario dete. Moglo je da dođe do neke vrste ucjene. Zatim zavisi psihološki status znači, tog suvozača. Sad možemo da nagađamo, ali možemo da vidimo kako je njegovo psihičko stanje. Zatim, intelektualni nivo, znači kada merimo inteligenciju, da li je on tu negde prosječan ili ispod prosječnog praga inteligencije. A bitno je naglasiti da je vozač poznavao svog kolegu i da je on verovatno, to je moja pretpostavka, u tom trenutku znao šta njemu treba da kaže i da bi se on ponašao tako kako se ponašao. Ali ja sad stvarno ne bih nagađala i unosila neke, da kažem, dezinformacije, jer će to pokazati istraga i ispitivanje obojice. Evo, gospodine Roskiću, vi ste advokat. Možete dobro da nam razjasnite sada tu težinu krivičnog dela i kako ono gradacijski postaje sve veće i veće od trenutka kada se desi taj prevashodno udarac kolima, a onda sve ovo nakon 10 dana i otkrića. I za jednog i za drugog svakako. U slučaju da je vozač upravljao motornim vozilom, a da pritom nije bio u alkoholisanom stanju, takva situacija ima jednu dimenziju. To je dakle saobraćajni incident, nažalost, takav kakav jeste. U varijanti u kojoj je vozač u alkoholisanom stanju na sve povrede zakonskih odredbi koje se tiču bezbednosti saobraćaja, moramo dodati i umišljaj. To, dakle, ima takav sudski tretman. Profesor se neće ljutiti, ali znamo za acciones libere in causa, ili tako, dakle, te neke radnje, dozvoljeno je piti, ali nije dozvoljeno pijan voziti u alkoholisanom stanju. Ako znaš da piješ, a pritom znaš da alkoholisa ne smeš voziti, onda te to što si pio ne opravdava u ovoj drugoj varijanti. Sasvim sigurno se u konkretnoj krivično-pravnoj situaciji radi o sticaju krivičnih dela. Ne bismo smeli da komentarišemo podatak koji je zvanično potvrđen, na to je da je više javno tužilaštvo u Zaječaru kao stvarno i mesno nadležno javno tužilaštvo zapravo sumnjičenima stavilo na teret teško ubistvo. Teško ubistvo je teško po načinu izvršenja, u šta inače spada i nekakva motivisanost, korišćena sredstva, mučenje žrtve do smrti itd. itd. O tome ne raspolažemo odgovarajućim podacima, ali se konačno moramo opredeliti da zvaničnim državnim organima, naročito u ovoj sferi, prosto poverujemo. Dakle, to tužilaštvo svakako nije na pamet uradilo. Sticaj krivičnih dela, dakle, učinjeno je izvršeno i krivično delo nepružanje pomoći. Na strani saučesnika, odnosno suvozača, ukoliko se ne bi pokazalo da, ukoliko ne bismo razmatrali njegovo saučesništvo, svakako bi mu se na teret stavilo i izvršenje krivičnog dela neprijavljivanje učinioca posle izvršenog krivičnog dela. Dakle, to je jedan krivično-pravni splet, sticaj o kome ćemo se kvalifikovano moći izjasniti svi zajedno kao kolektivi, naročito pravni eksperti, kad budemo saznali druge detalje. Da, i optužnicu koja će svakako biti. Sada slikom ponovo idemo do Slađane Nedeljković, naše novinarke. Slađana, da li si sada i dalje u Banjskom polju? Koje su najnovije informacije sa terena? Silvija, ja sam, kao što si najavila, u Banjskom polju i ovde me je zatekao poprilično tužan prizor, dakle mir, tišina, i kao što naši gledalci mogu primetiti, ovde na mestu gde se sumnja da je devojčica poslednji put viđena, nekoliko sveća i cveće upaljeni su u znak sećanja na tragično nastradalu dvogodišnju Danku Ilić. Na putu do ovog mesta naša ekipa je zabeležila i tri vozila
žandarmerije koji su se kretali u pravcu ka Beogradu, a drugi deo, dakle još nekoliko vozila zajedno sa kombijima žandarmerije, otišli su u pravcu Zaječara, a kako smo dobili informaciju, svoj put su nastavili ka Nišu. Oni su takođe bili na terenu, ali na ataru sela Luka, gde je, kako se sumnja, koliba jednog od osumnjičenih za smrt dvogodišnje devojčice. Ja bih podsjetila gledaoce da neumorno traje potraga za telom dvogodišnje devojčice, a prema onome što je izjavio ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić, dakle, kako su osumnjičeni opisali taj dan, dakle, oni su ovuda prolazili svojim službenim vozilom. U tom trenutku devojčica se spuštala niz ulicu. Kako kažu, nisu je primetili i zbog velike brzine udarili su je. Nakon toga su telo devojčice stavili u gepek svog automobila, kako kažu, navodno preko alata, i zatim su još neko vreme bili ovde. Kada ih je majka devojčice upitala da li su videli njenu dvogodišnju ćerku, oni su odgovorili da nisu, da su ovde službeno, a zatim kada su nastavili put i otac je došao na lice mesta i video njihov auto i pitao ih da li možda znaju nešto, da li su videli devojčicu. Rekli su da je nisu videli, a onda su se uputili ka starom banjskom putu, gde su, kako kažu, ostavili njeno beživotno telo, dakle, pored tog starog banjskog puta. I dalje se traga za telom dvogodišnje devojčice i dalje ekipe žandarmerije, policije, neumorno rade na utvrđivanju svih detalja i daljom istragom biće utvrđeno da li su zaista, kako se sumnja, osumnjičeni bili pod dejstvom alkohola prilikom vožnje svog službenog automobila. Ono što smo mogli da zateknemo na terenu ovih dana jesu i ekipe uprave kriminalističke policije i inspektori. Čuveni inspektor Jakovljević, koji je neprestano od ranog jutra boravio i u policijskoj upravi u Boru, ali i ovde na mestu gde je poslednji put devojčica viđena, a njega smo zatekli i na starom banjskom putu, gde je u toku pretraga i od strane forenzike, ali i od strane svih pripadnika policije, i svi rade na tome da utvrde gde je telo tragično nastradale dvogodišnje Danke Ilić. Toliko za sada. Silvija. Hvala, Slađana. Pa da, opet sve tužnije i tužnije i informacije i scene sa terena. Pošto su dvojica osumnjičenih i priznala sada šta su uradili, i tog dana, 26. marta, kada se ubistvo dogodilo, oni su nastavili sasvim normalno da funkcionišu. Prema izjavama ljudi koji ih poznaju, kažu da niko ništa nije primetio. Čak se jedan i uključio u potragu. Jel su ljudi koji naprave tako stravično delo, da li nekada imaju potrebu da ispričaju nekome? Jel mislite da je ovo za sada ostalo samo između njih dvojice? Dobro, naravno, posle su rekli i policija, ali govorimo o ovih 10 dana dok se to strogo čuvalo kao tajna. Ili su, i inače, šta je u toj psihologiji čoveka takvih ljudi? Jel imaju potrebu da nekome nešto ispričaju i da kažu? Jel mislite da je neko treći za ovih 10 dana saznao išta? Obično, kada se učini ovako krivično delo, oni prikrivaju i ono što ih iz drugih slučajeva. Naprimjer, vi imate slučaj serijskog ubice u Americi, Ted Bundy, koji je imao broj žrtava za koje on optužen nije sigurno, čak i veći. On je bio čovek koji je radio u centru za pomoć žrtvama silovanja, a ubio je žene i silovao. Tako da oni imaju tu prikrivenost, tu masku, tu moramo da budemo svesni toga. Integracija kao da se... I da oni se na određeni način tako i štite, tako da to nije iznenađujuće, ovo njihovo ponašanje. Svakako, i što je naveo moj sagovornik, da samim tim što su se uključili u istragu, jedan od njih je i pratio situaciju, šta se dešava. Ništa tu nije iznenađujuće za takve jednostavno ljude, ponovo ponavljam, sa psihopatskom strukturom. Ali da vas pitam, jel mislite da ljudi koji tako nešto urade stvarno mogu da se ponašaju
kao da ništa nije bilo. Ja stalno imam osjećaj da svako od nas ima makar određenu sposobnost da prepozna osobu koja je psihopata, da prepozna osobu koja je juče uradila neko tako strašno zlodelo i ne mogu da poverujem da niko nikada ništa ne primeti. Ja uvek se iznenadim i uvek kada se nešto tako strašno desi, ljudi kažu da je sve izgledalo tako normalno. Šta vi tu kažete? Nažalost, moram da kažem da jeste. Oni imaju određenu strategiju. Jednostavno, tako se prikažu u društvu da su čak i šarmantni, da su privlačni, da se ljudi sa njima druže, da vole da budu u njihovom društvu i da oni oko žrtve pletu kao neku paukovu mrežu. I vi kad se osvestite, vi ste već, da kažem, postali žrtva. I vrlo ih je teško prepoznati. Znači, moramo tu da obratimo pažnju. Nisu oni baš tako prepoznatljivi u društvu da možete na prvi pogled da prepoznate ko je psihopat. Mogu da budu i vrlo uspešni, moram da naglasim. Znači, u poslu, u svojoj karijeri mogu da budu vrlo uspešni, ali zato u ponašanju u četiri zida, u svojoj porodici, prema drugim članovima familije, prijatelja, su surovi. I oni imaju tu surovost. Oni mogu da se prikažu da su vrlo prijatni, da hoće da vam pomognu, a u stvari posle toga sledi neka osveta ili kazna ako ne uradite nešto što oni očekuju. Tako da je tu apsolutno jedan nedostatak empatije. Evo sada sam, dok ste vi ovo govorili i pogledala poslednji naslov na našem sajtu u vezi sa ovim zločinom, kaže: osumnjičeni su bili hladnokrvni na mestu zločina. Došli su da pokažu inspektorima mesto gde su, kako tvrde, bacili telo devojčice i nisu pokazali nikakve emocije, nikakvo kajanje, niti čak uznemirenost i tako dalje. Pa to govori sada o toj psihopatskoj ličnosti koja nema emocije. To je ta psihopatska struktura ličnosti koja nema, znači, nikakvu empatiju prema drugome. Znači, prema nečijoj patnji, prema nečijem bolu. Apsolutno nemaju. Oni samo su fokusirani na sebe, nažalost, moram tako da kažem. I to govori, znači, ima i psihologija kriminalnog ponašanja koja se bavi određenim profilima i to se tu vidi. I tu nema dileme. Nažalost, takvi ljudi su oko nas i mi treba da budemo obazrivi. Da. Najmanje što možemo da uradimo. Da. Sada se postavlja pitanje i kada se bude našlo telo, na koji način će se izvršiti obdukcija? Znajući situacija je od drugih zločina koji su na sličan način, pa je postojao taj protok vremena, pa čak i kontaminacija ili od vode ili od nečega drugog. Bilo je situacija da može da se uradi obdukcija. Da li će i u ovom istom slučaju to biti moguće? To neće biti problem. Postoji cela jedna nauka koja se sa tim bavi, forenzika. Vidite šta je ovde isto jako važno. Zahvaljujući tome da je to vozilo bilo službeno i da je imalo GPS i da su oni imali mobilne telefone, policija koristi sve najnaprednije tehnike. Dakle, kroz naše školovanje, kroz naše kriminalističko-policijske akademije, kroz naše službe, mi imamo stručnjake za visokotehnološki kriminal, odnosno borbu protiv kriminala. Tako da ta tehnika, inače tehnika i sva otkrića u nauci, mogu biti korišćena i zlokorišćena. Ovde su korišćena, dakle, tačno su oni odredili kuda su oni išli, koliko im je trebalo vremena do te deponije. Tačno su videli kada su stajali, koliko im je trebalo do tog kobnog udarca male Danke. Dakle, tehnika, da nema te tehnike, pa onda ove, da kažemo, ovih 10 nadzornih kamera, policiji bi bilo dosta teže, ali to, ovo što je kolega rekao, ne isključuje ljudski faktor. Dakle, suština, tehnika vam može pomoći. Ona može da reši neke algoritme. Ali intuicija, iskustvo, sposobnost, procenjivanje, povezivanje, visok stepen inteligencije, to je ono što je nezamenjivo. To je slučaj i u ratu, i kada je u pitanju vojni poziv, kada je u pitanju kriminalističko-policijski poziv. I zato, recimo, ja sam se uvijek zalagao i koristio priliku, pošto postoje nekakva zakonska rješenja koja ja mislim
da nisu dobra, a to je da policijske inspektore, policijske službenike, oficire, vojnike, država prerano penzioniše. Takvi ljudi, kao i recimo vojne lekare, takvi ljudi bi morali ostati da budu savjetnici. Takav čovjek koji ima iskustvo 30-40 godina, on treba da bude samo tu da pokaže u ključnom trenutku na koji put treba krenuti između alternativnih puteva, zahvaljujući svoje sposobnosti, inteligenciji, iskustvu, genijalnosti, intuiciji da uputi mlađe kolege. Tu mislim kao država da grešimo. Ja sam to pokušavao gde god sam bio u prilici da ukažem na taj moment, jer vi, profesore univerziteta, vrhunskog hirurga na VMA, vrhunskog inspektora, obaveštajca, vojnog obaveštajca, pošaljete kad je on u zenitu snage. Znači, za te vrhunske stvari on ne treba da istrčava 5 km uz brdo ili niz brdo. Ono što je njegov najjači resurs, to je glava, iskustvo, sposobnost, a mi u struci znamo ko je gde i koliko je uslovno rečeno težak. Dakle, apel je državi da vodi malo više računa o kadrovima koji su vrlo specifični, do kojih se vrlo teško dolazi i koji se bruse decenijama, a tehniku će odraditi ovi mladi momci. Oni će savršeno dobro te algoritmove naći, ali dakle, ovo da, to je taj neophodan timski rad, tako je. Iskusnih i mladih koji iskustva, su možda u nečemu drugome, kao što ste informacijone tehnologije. I znanja i mladost. Da. Pomenula sam malo pre obdukciju. Očekuje se da će ona razrešiti detalje i pokazati kako je smrt usledila. Ukazaću na mehanizam povređivanja koji je doveo do smrtnog letalnog ishoda. Znate. To znači i to da li su oni zapravo, kao što su bile danas informacije u medijima, da li su učinili to, ugušili dete ili su je već i... Mehanizam povređivanja će se sasvim sigurno, definitivno i vrlo precizno ustanoviti. Znate, promene na kostima, na primjer, lom kostiju lobanje, pomeranje, ocepljenje baze lobanje, udarci u grudni koš, dakle prelomi rebara koji prosecaju plućno tkivo i sve se to nedvosmisleno vidi. Dakle, ukoliko je ugušenje nastalo pre smrtnog ishoda, onda će ugušenje biti uzrok smrti, jel te? Nema dileme nikakve. Ukoliko je dete na licu mesta stradalo od udarca, recimo, glavom o tvrdu podlogu, jel te? I to se nedvosmisleno vidi. Tako da. Pogledat ćemo sada šta su rekli sugrađani u Boru nakon saznanja o ishodu tragedije. Takvih ljudi, to su monsuri, treba se obesiti. Ovo nikad nije bilo. Ceo Bor nam je zavijen u crno. Nikad, ja imam 70 godine, nikad ovo nije bilo. Deca su se igrala poput, problema nije bilo nikad. Ne pamtim da je ubiveno bilo čije dete. To je dete ako si gudario, dete je bilo živo. Zašto oduzeti detetu život? Da li ovi ljudi, ubice, mogu da imaju ikakvo kajanje posle svega? Da osete ikakvo kajanje, saosećaj, sažaljenje? Pa na osnovu ovoga što smo čuli o njihovom ponašanju, teško. Stvarno teško. Ja sad ne znam šta će on izjaviti, ali tu imate vrlo čest slučaj, to ćemo i sagovornici bolje znati, kada su suđenja, da oni jednostavno čitaju tekste da se kaju, ali vi na njihovoj ekspresiji na licu vidite da nema kajanja. Znači, vi po tome vidite da oni ne osjećaju nikakvu empatiju, sažaljenje, ali čitaju to zato što, eto, misle da... Očekuju blaže kažnjavanje, jeste, da. Jeste, blaže. Ali to jednostavno se vidi po njihovoj, znači, ekspresiji na
licu, ali sve ovo do sada što je ukazuje i što pokazuje kako su se oni ponašali, šta su radili, ja negde ne mogu da pretpostavim da oni će pokazati kajanje. Možda ste malo pre odgovarajući na pitanje malo načeli taj opis, ali ako možete sada detaljnije, kada sam ja pitala pa da li mi možemo da prepoznamo ljude oko sebe, a da su takvi, da su tako psihopatske ličnosti, koje su to osobine koje ukazuju na to da u jednom čoveku, ako se može nazvati čovekom, čuči takav monstrum sprema na ovo? Prvo što se tiče znači ovakvih struktura, kada govorimo o strukturi, jeste psihopatska struktura, ali gde su počinioci krivičnog dela, znači ubice, da kažemo. Ono što se dešava kod njih jeste odmalena, to su tri stvari koje se uočavaju i koje su dokazale naučne istraživanja. Ubijanje životinja, zatim da obavezno bude da su nešto palili. I treća stvar jeste produženo noćno mokrenje. Obično takvi ljudi koji budu počinioci tog krivičnog dela, znači ubistvo, nanošenje teških telesnih povreda, čak i, da kažem, i silovatelji, i jesu negde bili zlostavljani od strane najbližih i onda postanu zlostavljači. To pokazuju istraživanja koja su, jednostavno su se bavili kako je došlo do toga da neko postane takav čovek, da kažemo, i da učini tako krivično delo. Ono što mi možemo da obratimo pažnju, da vidimo u određenim situacijama da li oni pokazuju empatiju, da li pokazuju saosećanje u odnosu na druge, kako komentarišu. Ja sad govorim neke uopštene savete kako možemo u svakodnevnom životu da vidimo. Mi sad ne znamo neče u prošlosti, šta je bilo u nečem detinjstvu, ali ako vi vidite da neko sad u ovom momentu ne pokazuje empatiju u ovom slučaju, to vam već govori nešto o toj osobi ili određena vrsta komentara, nažalost, kojih je bilo ovih dana vrlo neumesnih i čak šokantnih, to već pokazuje da postoje neke crte koje to vam ukazuje da nešto nije u redu. I to ćete vidjeti u tim situacijama i vidjet ćete određenu dozu, da kažem, surovosti. Pitanje je sada kako će se prilikom istrage ustanoviti sve ostalo, zato što smo danas čuli i od ministra da su oni rekli da će jedan drugog optuživati. Da li su dovoljni ovde sada prikupljeni dokazi, svakako da se čeka telo kao glavni dokaz, ali sva ta priznanja i ove druge okolnosti koje je ministar izneo, da li su dovoljni da sama istraga i tužilaštvo, odnosno sklopi svoju kockicu za optužnicu i danas nema ko nije, mislim, nema ko nije. Mnogi su ljudi rekli da je neophodno vratiti smrtnu kaznu i to sada otvara opet i jednu delikatnu i osetljivu temu u vidu Pandorine kutije, ali zašto ste vi kada je ovako zločin? Elemenata ima dosta da krene taj proces, dakle, suđenja. Treba biti razuman, trezven. Nikad za bilo kakve odluke kada iza njih stoji država nije saveznik emocije. Dakle, suviše su sada pregrejane emocije da bi odlučivali. Dakle, treba pustiti ljude koji se sa tim bave. Dakle, tu imamo onaj koji će pokrenuti tužbu, imamo advokate, svako ima pravo da bude branjen, imamo sudije, imamo javno mnjenje. Priča o smrtnoj kazni je jedan fenomen koji je svetski univerzalni fenomen. Oni koji su protiv smrtne kazne imaju jedan jako moćan argument, a to je ako se primeni smrtna kazna, pa se slučajno pogreši, niko onoga koji je ubijen kao nevin ne može vratiti. To je, recimo, najjača argumentacija. I iskustva svetska su različita. Dakle, od Amerike, Kine, Rusije, gde je sad moratorijum, Belorusije, gde ima Evropa, više manje uglavnom je protiv toga. Dakle, pitanje smrtne kazne ne bi trebalo pokretati kada su pregrejane emocije, nego bi to trebalo voditi jednu trezvenu
ajde kažemo, društvenu akciju ili društvenu raspravu. Ne bi trebalo sa tim žuriti, ali u svakom slučaju, ako ovi ljudi, mi naravno ništa ne prejudiciramo, jer nismo ni sudije, nismo ni dobili od države, mi sad samo komentarišemo, naši komentari su dobro namjerni, ali ako bi oni dobili, recimo, više decenijske kazne, to im je praktično neka vrsta malte nesmrtne kazne. Dakle, ako imaju 50 godina pa dobiju 30-40 godina, to u prevodu znači kao da su osuđeni na smrt, odnosno neki čak smatraju da bi nekim zločincima smrtna kazna bila na neki način nagrada, a ovako trebaju da ispaštaju. E sad, to su različite teorije, različiti pogledi, ali moj zaključak je ne bi trebalo u ovako pregrejanoj situaciji gde imamo, nažalost, leš devojčice od 2 godine, nevinog deteta, da sad ad hoc raspravljamo o tako civilizacijski teškom i protivrečnom pitanju koje se zove smrtna kazna. Čućemo i šta advokat gospodin Roskić misli o predlozima za smrtno uvođenje smrtne kazne, ali pre toga, pošto će ovo biti poslednje pitanje za gospođu Ivanović, doći će nama Mladen Radulović iz Deska Kurira i reći će i neke nove informacije. Evo, poslednje pitanje za vas, gospođo Ivanović. Ne smemo ni da zamislimo kako je sada roditeljima. 10 dana stravične neizvesnosti, pa možda čak i nekih situacija koje su ukazivale na to da majka možda ima i umešanost. Ne smem ni da zamislim kako se sada ti roditelji osjećaju. Je li je moguće ikada prevazići takve traume? Mislim na tužu porodicu koju je izgubila svoju ćerku. Na ovaj način. Ovdje govorimo o velikoj traumi. Sam proces je pritom majka je i u drugom stanju. Nažalost, sada je potrebna i dalje tu stanje šoka i neverice u ovakvim slučajima kada govorimo o gubitku i pogotovo o gubicima koji se dešavaju na ovakav način. I vraćam se ponovo i na maj prošle godine. Vrlo je bitno da se sada uradi stabilizacija znači psihičkog stanja roditelja i kasnije krenuti u određeni rad koji će trajati dugi period, nažalost moram da kažem, i do višegodišnji period koji ovde verovatno će dovesti do posttraumatskog stresnog poremećaja i moramo to da imamo u vidu. Ali je neophodna pomoć za najbliže članove porodice svakako. Malte ne obavezno, da kažem. Gospođo Ivanović, hvala vam što ste učestvovali večeras u Sijanju. Mi ćemo nastaviti razgovor. Pridružit će se i Mladen Radulović direktno iz Deska Kurira. Pre toga ćemo još pogledati deo sa današnje konferencije na kojoj učestvovao ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić i da čujemo još neke informacije koje ćemo nakratno analizirati u studiju. Upravo je ovde GPS iz njihova automobila i ova plava crta koju vidite je njihovo kretanje, dolazak, okretanje u dvorištu i vraćanje nazad. Sam uređaj prikazuje i brzinu. Oni su se kretali 20 km na sat. Dete, za koje smo prvo imali informaciju da se nalazi ovde na ovoj raskrsnici gore, vi novinari ste bili otprilike ovde, u ovoj kući, ispod ove nastrešnice. 10 dana ste bili tu. Prvi svedok komšinice je videla ovde. Nažalost, nije gledala na sat. Dete je tim putem krenulo dole. Ovo je njihova kuća. Oni su se ovde okrenuli. Otprilike se događa, sam događa da si ovde, da je dete izašlo po našim pretpostavkama iz ovog šipražja ovde. Na nekih. I to pokazuje i mesto stajanja. Takođe, imamo još 2 svedoka, majku i sina, koji su ovom ulicom otišli ovamo i videli su dete pre dolaska pande, videli su dete da ide leđima okrenuto na gore. I tačno vreme nam se uklopilo sa time kad pogledamo sa kamerom. Tako da je otprilike dete išlo ovim putem izgubljeno. E sad, to je, da li je to 7 ili 9 minuta gde se mi otprilike sporimo kada se to tačno desilo, ali nepunih 2 minuta posle tog događaja nailazi otac, sreće ih na ovom delu ovde, ovde staju
i pita ih da li su videli devojčicu. Oni negiraju to i nastavljaju dalje, a otac nastavlja potragu sa svojim kolegama sa kojima je došao. Da, izvinite. Što se tiče tela, znate, da, mi smo ovu dvojicu osumnjičenih doveli i prvi dan, to jest drugi dan, i poligrafski izvršili ispitivanje. Izvršilac, to jest vozač automobila je tog dana imao zakasnelu reakciju na poligrafsko ispitivanje. Znači, imao je reakciju, ali je bila zakasnela. A suvozač je imao reakciju na poligrafsko ispitivanje. Istog dana su oduzeta sva tri automobila, znači njihova dva privata automobila i službeni automobil iz kojeg su naši forenzičari uzeli sve ono što im je bilo potrebno da bi mogli da urade ispitivanje. Od tablica, sa branika, iznutra, sa mašina, svi koji su imali, morate da shvatite da taj auto bio pun, automobil bio pun alata, rezervnih delova i tako dalje. Njih dvojica u ovom trenutku su nas odveli na mesto do deponije da nam pokažu gde su izbacili telo. Ali mi imamo saznanja da se jedan od njih dvojice vratio u jednom vremenskom intervalu 28. i to sad želimo da ustanovimo i da je prebacio telo na drugu lokaciju. Ne možemo da im verujemo zato što jedan na drugog prebacuju krivicu. Zato pustimo našim inspektorima da i naravno tužilaštvo da dođu do tačne slike šta se to dogodilo. Ali naravno nećemo da prepustimo sve što čujemo. Mi smo na toj lokaciji deponije već dva puta bili. I ovo nam kazuje zašto dete, naši vatrogasci, spasioci i naši pripadnici nisu našli, da je verovatno u tom vremenskom intervalu prebačeno na drugu lokaciju. Upravo je... Kao što je i rekao sada ministar, šta još više otežava pronalazak tela? Jedan na drugog prebacuju krivicu. Ovde je i Mladen Radulović, direktno iz Deska Kurira. Mladene, šta je ono poslednje što je na našem sajtu, a moglo bi da zanima gledaoce u vezi sa slučajem pronalaska tela, traženja, nestanka, reakcija nekih? Pa mi smo objavili sad fotografije sa mesta uviđaja koje je juče zapravo održana, odnosno napravljena sa inspektorima su dvojica sumnjičenih, ovo Janković i Dragijević. Oni objašnjavaju šta se dogodilo, sve ono što su zapravo radili tog kobnog dana. Naravno, sad se već jedna misterija stvorila i nepoznanica o tome gde se nalazi telo nestale devojčice. Ministar je objavio da oni imaju saznanja da je jedan od njih zapravo 28. odnosno dva dana po prijavi nestanka bio na licu mesta na toj deponiji i nešto je uradio, da li je uzeo telo, da li je na neki način ga sakrio, šta se tu tačno desilo, to je vrlo čudno. Druga stvar, opet imamo neke detalje koje su malo, opet da kažemo, znaju da lede krv u žilama. Sad smo objavili, odnosno imamo saznanje o tome da su kolege ovih osumnjičenih iz vodovoda objasnili za Kurir tokom poslednjih nekoliko dana šta se događalo i rekli su da su oni, ova dvojica, bili potpuno hladnokrvni, da su najnormalnije dolazili na posao, zaduživali radne zadatke, išli na teren, vraćali se kao da se ništa nije dogodilo, nikakvu reakciju nisu primetili na njima, što može da ukaže da je jedan od njih ili možda čak dvojica su klasične psihopate koje ne pokazuju bilo kakve emocije prema žrtvi, odnosno prema učinjenom zločinu koji su zapravo za koga oni sami stoje. Jedan od njih se čak i uključio odmah posle i u potragu. Ti si ta prva dva dana i bio na terenu. Kada se nije pominjao ovaj beli Punto Fiat? Ako se pominja automobil koji je prošao, tu to je bio onaj zeleni. U stvari ne, loše sam rekla. Nije plavi Panda. A pominjao se zeleni Punto. Saopšteno je da su se oni vozili zapravo u bice, da su se vozili automobilom Fiat Panda koji je manji od ovog Punta, ne pominje se boja.
verovatno su oni svi beli, a na snimku je Fiat Punto, za koga je istog dana utvrđeno da pripada komšiji, ali sada očigledno znamo da je policija u interesu istrage, da kažemo, te podatke nije objavljivala, kako bi utvrdili kretanje zapravo samih osumnjičenih, i to se pokazalo kao dobar strateški korak da se dođe do zapravo izvršioca ovog monstruoznog krivičnog dela. Takođe, još nije neobavljeno, znači zapravo kada je majka došla, stvari mislim da je danas ministar objavio da je majka nešto ranije, pola sata pre nestanka Danke, došla svojim automobilom Ford, i kasnije se verovatno i na toj kameri sa te kuće se vidi taj Fiat Panda koji je došao zapravo kasnije u tom momentu. A posjetimo taj Fiat Punto, znači plavi, nekim se čini plavi, nekim je zeleni, je prošao zapravo, utvrđeno da je to komšija bio. Ovo druga stvar, sad biće naravno kompleksno utvrditi ko je tačno vozio, jer onaj ko je vozio, vrlo verovatno da je on ubice, znači male devojčice, da ne govorimo koliko se utvrdi da su oni devojčice ubili golim rukama, što i dalje nije potvrđeno, znači posle tog tog gaženja zapravo posle saobraćajke, kobne saobraćajke, jer su oni na kamere mogla snimiti, recimo, ko je vozio u tom momentu kad su prošli kameru, a su saobraćajno kasnije automobil stao 30 metara otprilike kasnije, gde su oni da li išli u toalet, šta su radili, sad tu moguće da se neko zamenio. I još bi jednu stvar, da kažem, takođe sugeriso pre svega našim organima i u gradu, znači i u saobraćaju. To je taj Fiat Panda, jedan veoma specifičan auto, i pošto pratim i saobraćaj, bukvalno mislim 90% vlasnika tih Pandi vozi izuzetno brzo. Reč je o modelu koji je izuzetno lagan, mislim da ima samo oko 800 kg. Ako pogledate po gradu, ne postoji da niko ko vozi taj automobil, a mnogo ima službenih vozila, pa se tu ima taj faktor da se ne vodi mnogo računa u gorivu. Svi voze punim gasom, izuzetno brzo, izuzetno opasno. Naravno, to su sve stara vozila. Uglavnom su službeni automobili starih po 15. godina i više. A opet su, nisam siguran da su kočnice zapravo odgovarajući za te performanse. Imali smo nekoliko slučajeva tokom poslednjih 10-15 godina da je došlo do gaženja i ubijanja pešaka na licu mesta. Upravo su automobili bili baš te Fiat Pande, praktično automobili bez kontrole. Apelu na saobraćajce da obrate pažnju na to, baš na to vozilo, jer 90% ljudi, a vjerojatno i više, bar ja što sam primetio, svi voze izuzetno brzo i veoma... Mada je ovde bilo 20 na sat. Pre nekih... 20 na sat da se desio udarac. To sad ne mora da znači, ali moguće da su oni došli do 20 na sat, možda 30, sad su toliko krenuli žestoko da su jednostavno izgubili iz vidokruga put, još ako su bili pod dejstvom alkohola. Vrlo su to mogući uslovi stvoreni da se desi ovakva tragedija, odnosno zločin. Znači, pre 10-15 godina, sećam se, mi smo objavljivali vest na Banovom brdu, jedna devojka je stradala na licu mesta na pešačkom prelazu na Banovom brdu u Požeškoj ulici. Tačno je bio taj Fiat Panda, i sećam se još nekoliko slučajeva, sad davno to bilo ne mogu setiti. Znači, vrlo jedan opasan automobil, a svi koji ih voze službene su izuzetno brzi. Znači, apelujem na sva javna preduzeća da što hitnije ugrade te GPS sisteme i da nekako ih nateraju da podignu malo uspeh. Dobro, ali ipak je najopasniji ili neopasan onaj ko je za volanom? Svakako, to uopšte nije sporno. Najvažniji faktor. Ali meni ovo djeluje kada pričamo o ovom slučaju, posle svega što smo čuli danas od ovih podataka, meni djeluje da oni zapravo kad su išli na posao, oni su svoj prosječan radni dan pomešali sa šenlučenjem klasičnim, da se vidimo da su po tim informacijima, oni su pijani, oni voze brzo, ne obraćaju pažnju, a vrlo moguće da su i ubice, što će naravno istraga pokazati, pre svega da se otkrije podatak da li je dete stradalo na licu mesta ili je posle izvršen još jedan monstruozan zločin. Očekujemo da to se što pre potvrdi. Znači, jednostavno, ljudi su shvatili posao kao odlazak, da kažemo, u kafanu. Očigledno su od ranog jutra bili pod gasom.
Sad moramo da budemo oprezni zato što teško sad utvrditi, niti ko može potvrditi da su oni bili pod uticajem alkohola toga dana, zato što to je prošlo 10 dana, znači nije izvršen alkotest. Znači jedino ukoliko se pojave svedoci koji će da ispričaju da su ih videli kako konzumiraju alkohol u nekom restoranu, kafani ili negde, pa da se potvrdi da su bili pijani, naravno to ne može da se utvrdi nikako stepen alkoholisanosti. Znači, alkohol uz brzu vožnju, uz potpuni jedan nemar, jedan odnos prema ostalim učesnicima saobraćaja i hladan odnos, bukvalno... I odbijanje da se pomogne na licu mesta, i to je ono najdrastičnije. Znači, svesnost, ulazak, svesni ulazak u zločin. Da li onda sve ovo i sve ove faktore o kojima govorimo tokom čitave večeri daje za pravo ljudima koji traže uvođenje smrtne kazne da baš to i zahtevaju? Kako vi kažete, šta vi kažete kao advokat? Moj lični stav je da je smrtna kazna nepotrebna u prisustvu drugih veoma oštrih sankcija. Kako reče uvaženi profesor, čoveku od 50 godina, kad izreknete 40 godina zatvora, pitanje je šta je od života ostalo. To je jedno, a drugi deo mog stava se sastoji u tome da sam ja ubeđen da bi to moralo da bude referendumsko pitanje. Da, da se narod, dakle, izjasni, a ne samo... Shodno mentalitetu, navikama, običajima, nekom moralu, kolektivnom i tako. Pa, smrtna kazna sigurno ne bi ništa pomogla, recimo, kod ovakvih slučajeva. I gotovo svih slučajeva, naš zakon je dovoljno rigorozan. Uglavnom je problem nedovoljno dosledna primjena samih zakonskih regulativa. A kad je reč o smrtnoj kazni, naravno, znamo da zbog priključivanja Srbije i Evropske unije, odnosno, ne postoji nikakva varijanta da se uvede smrtna kazna. A smrtna kazna svakako ne bi ništa tu pomogla što se tiče ove dvojice, znači koje su odgovorene za smrt, kako smo danas čuli zvaničnih organa, mislim da će oni u nekom momentu priželjkivati smrtnu kaznu posle ovoga svega što se dogodilo. Ali, Mladene, ti si od prvog dana kada se proglasio nestanak devojčice bio tamo na licu mesta. Ovog trenutka kada si čuo kako je ministar policije Bratislav Gašić izneo vrlo precizno sve detalje, minutažu, satnicu, praćenje GPS-a, dakle, svi smo nekako dobili tu kompletnu sliku. Ja moram da priznam da se ona poprilično razlikovala u odnosu na ono šta se prethodnih 10 dana govorilo u javnosti i šta su svi sumnjali. Šta se na kraju krajeva i u ovom i u raznim drugim studijima govorilo. Dosta je bačena bila senka tada na majku, na njeno učešće. Jel ti posle svega kristalno jasno, jel ti se uklapa? Naročito kad imaš u vidu i to da si ti bio na terenu, tamo video, možda iz daljine, ali ceo taj predeo. S jedne strane, da kažemo, podaci koje je izneo ministar Gašić su veoma precizni i poklapaju se sa onima što su mi saznali prvo dana. To je zapravo vreme kada je majka došla na lice mesta na taj plac. To je tačno prilike oko 13:10 do 20 minuta. Danas se ta cijela satnica poklapa sa cijelom rekonstrukcijom samog nestanka i cijelog događaja. Što se tiče ostalih stvari, vidimo da je policija pažljivo čuvala u tajnosti te operativne podatke iz istrage kako ne bi ugrozili svoj rad i kako bi neometano mogli da prate sve osumnjičene. Očigledno su ova dvojica već od prvog dana bili stavljeni na listu i za praćenje i bili pod samom obradom i znalo se njihovo kretanje. Vjerojatno su možda mi s sobom nešto i komunicirali, ali kada pričamo o drugoj stvari, jedna stvar što je tu krajnje čudna, odnosno dve čudne stvari. Prva je činjenica da je majka otišla na taj plac baš toga dana. Pošto dan je bio, smenjivali su se lepo i loše vreme, kiša je se smenjivala sa suncem. Nije bio taj dan, kažemo, neki letni prolećni, da je bio povoda možda se tamo ode. Druga stvar, čudno je da je žena otišla bukvalno posle nekoliko godina praktično na imanje koje je zaključano. To su neke stvari koje opet očekujemo da se razreše tokom ovih dana. Vjerojatno je žena, devojka, mislim, ona ima 25 godina, htjela nešto da uzme, da pogleda. Kao što kažu komšije, kao da je nešto, neki đavo je vuko da se baš toga dana tamo doveze sa decom. S druge strane, ono što je takođe čudno, mislim, pošto sam bio na licu mesta,
kada idete putem od ozdo ka gore, zapravo ta kuća je praktično na vrhu tog brda, kuća, znači, porodice Ilić, odnosno ili možda oca, znači ovaj oca od majke Danke Ilić, kuća je praktično na vrh brda i to je jedan praktično brisan prostor, veoma pregledan. Znači, dete je, može da se otrgne kontroli, da izleti na ulicu, recimo u gradskim uslovima u Beogradu, gde jednostavno vozač ne može da vidi dete koje ide između kola, to je krajnje opasno. Tamo je jedna čestina, teško da oni nisu mogli da primete dete, osim ako su bili u stanju potpune alkoholisanosti, jednostavno se zamucilo pred očima, pa nisu uopšte ni gledali zapravo gde vozi, šta rade. Druga stvar, da su videli dete makar na 10 metara, ukočili bi, uspeli bi da izbegnu. To je čudna stvar, ja tamo prođe praktično jedan auto na sat vremena. I ono što je olakšalo samo istragu jeste činjenica da su toga dana, kako je sam ministar objavio, 17 automobile došlo u Banjsko polje, a samo dva su se zapravo odvezla zapravo iz tog naselja, pa je odmah tu sužen sam krug istrage i sužen je zapravo i na ovu dvojicu sumnjičenih. Tako da, za mene je to veoma čudna okolnost da udare dete na jednom brisanom prostoru. Sad, da li je bila kiša, da li su ta stakla zamaglila u tom momentu, to je teško pričati, ali očigledno da je reč o potpunom odsustvu pažnje, kažemo, jedna verovatnoća, jedan prema, mislim, 100 miliona da se tako nešto desi na tom području, jer je prostor vidljiv, preglednost je dobra, vrlo, vrlo čudna priča da se... Da, onda najde otac i da pita da li ste videli devojčicu, a da oni nijednog trenutka ne pomisle da se predomisle, da pokažu dete i možda ga tako spasu. Taj deo mi je nekako još najneverovatniji. Čudom je takođe za sada nerazjašnjenu stvar. Kako smo saznali, znači, s lica mesta, taj auto je praktično onaj transportni, taj Fiat Panda. Oni su zapravo, oni praktično nema gepek koji je pokriven. Znači, ako su oni dvojica napred, pozadije taj prostor, zalat, da su oni devojčicu prehrali nekim ćebetom, da su imali to ćebe. Jednostavno, otac kada je prišao u automobilu, znači, taj gepek je bio vidljiv. Vrlo moguće da bi on tražio da možda pogleda šta imaju unutra. Jednostavno, nije to klasično gepek da neko ga zatvori da se ne vidi ništa. To je jedno, to je stvari kargo prostora. Sva ta vozila, osim ako nisu, ima se raznih verzija, ako nisu stakla ta zatamljena, ako nisu zapravo zatvorene, oni jednostavno mogu da, najčešće se vidi, znači, taj kargo prostor sa ulici, ali sad ne znam tačno, vrlo moguće da je ta verzija bila da se nije videlo. Tako da je, kažemo, očekujemo da se svi detalji, odnosno sve nedoumice raščiste. Druga stvar, takođe očekujemo ukoliko postoje bilo kakvi pomagači u ovom zločinu, da se oni takođe pronađu. Da li ti to vidiš kao mogućnost? Ja sam to večeras nekako i otvorila kao jedno pitanje, pošto sam čula da i mnogi drugi, govoreći javno, vide mogućnost da neko može da se pojavi i treći, da je znao, učestvovao, pomogao. Pa to nije slučajno, mislim, njih dvojica su dovoljni zapravo da to, dovoljni su da mogu da sami, da kažemo, učestvuju u prekrivanju tragova samih. Sad opet ima priča da je vozilo opet čišćeno sredstvima za dezinfekciju. To je sve ono što će zapravo i veštaci i forenzičari vjerojatno utvrditi egzaktno. Ne možda ih učimo, ali čisto apelujem, ukoliko je bilo ko bio spreman da im pomogne posle ovakvog zločina, jednostavno treba ga pronaći, kako se procesuirati, jer krajnje je bizarno da je neko spreman da u ovakvu zločinu učestvuje na bilo kakav način, a da ne govorimo o tome što ne prijavljuje krivično delo za koje posjeduje saznanja. To je takođe delo za koje je zaprećena vrlo ozbiljna kazna. Lično ne verujem da je bilo pomagača, ali je vrlo moguće da neko možda nesvesno pomogao, pa očekujemo oko ništa još očevidaca. Evo, završavamo za 2 do 3 minuta najviše. Može svako i da da zaključnu reč. Kratko, pod impresijom ovoga što Mladen reče, dakle, prst sudbine i životni paradoksi koji se događaju. Samo da se podsjetimo. Gospođa Vesna Vulović je pala sa 10.000 metara i završila sa povredama koje su sanirane. Dakle, koje ne samo da nisu koštale života, nego ni nekih ozbiljnih poremećaja. Ovde se brzinom o kojoj je bilo reči,
kreće jedan automobil u vremenskom periodu od jednog sata. Devojčicu vodi majka na mesto na kojem nije bila jako dugi period. Iz praktično nekakvih razloga koji u krajnjoj liniji nisu ni bitni. I događa se udarac automobilom. Dakle, sve je moguće. Da. To je ono što kažu na kraju kako je i zapisano, zar ne? Duga, čudna igra sudbine. Neko bi rekao da je to neki fatum, da je neka sudbina, da je neka viša sila. Ali zaista toliko neobičnih okolnosti, zaista ovo što kaže kolega, da dešava se da čovjek padne sa kreveta i pogine, a neko učestvuje 5 godina kao pilot izviđač, gde su gotovo, malte ne, 90% njih poginu, da ne bude okrznut metkom. Dakle, sve je zaista moguće. Jel može na kraju, evo poslednje pitanje, profesore, za vas, da se prognozira koliko vremena još može da traje potraga za telom? Pa ja mislim, maksimalno dva, tri dana. Dakle, sužava se taj manevarski prostor i ovima dvojici koji jedan drugog optužuju. Tako da očekujemo da se nađe telo i da na neki način dostojanstveno sahranimo malu Danku, verujući u Gospoda i verujući u sopstveno društvo da će toga biti sve manje. Ono što zaista treba još jednom istaći našoj policiji, našim organima koji su se angažovali 10 dana, treba stvarno uputiti svu vrstu čestitki, iako je, nažalost, rezultat tragičan. To ćemo i uraditi. Hvala vam najljepše na večerašnjem gostovanju u produženom usijanju. Zaista nam je i žao bilo što smo morali da govorimo i zato ću iskoristiti priliku da i u svoje ime i u ime redakcije izjavim saučešće porodici. Hvala vam najviše što ste ostali uz Kurir. Pratite sva dešavanja na našim portalima, na našem portalu Kurir.rs i u našim informativnim emisijama. Doviđenja.